Dimitrije, tvoja slika je na bilbordu. Kaži mi koje je bio tvoj prvo raspoloženje i utisak kada si video bilbord. Pa naravno, bio sam srećan, ali možda to sad moj trud isplatio. Koliko je bilo teško popeti se na bilbord? Pa bilo je teško, zato što je moralo puno da se radi, ali ponovo na kraju sve se isplatio. Kako su reagovali tvoji roditelji i prijatelji kada su te videli? Pa naravno, roditelji su bili srećni. Kaži mi kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj poseban način rada? Da, nisam imao neki svoj poseban način rada, ali sam se fokusirao na to da ravnomerno rasporedim svoje radne obaveze. Da li su postojali neki predmeti koje si posebno volao? Pa, moja omiljena predmeta su biologija i hemija i volim ih zato što planiram da nastavim da školovanje u tom smeru. Postoji ona latinska izreka, ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to možda bio i tvoj moto. Pa, jeste. Zato što taj rad uvek treba nekako životu posao. Nalaziš se na jednoj životnoj prekretnici, kaži mi kako si je savladao? Pa, savladao sam je radom. Napornim radom. Na koju stranu krećeš dalje? Upisao sam medicinsku školu i verovatno posle medicinsku školu. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš da radiš, čitaš, imaš li neki hobi? Pa nemam neki poseban hobi, volim da čitam i stalno izlazim da se družim sa prijateljima. I za kraj mi kaži neku tvoju poruku, savjet ili želju koju imaš da poručiš drugima. Pa želim da svima poručim da se naravno rad uvijek isplati i da nastave da prate svoje želje.